Na veliki petak stradao je na krstu Isus iz Nazareta, Bog i čovek. U pravoslavnim hramovima, na večernjim bogosluženjima, na ovaj dan obeležava se vreme smrti i skidanja sa krsta tela gospodnjeg, kada se na posebno ukrašen sto ispred oltara, koji simbolično predstavlja Hristov grob, iznosi plaštanica. Tri puta se u zvuke klepala obilazi oko crkve, što simbolično predstavlja Hristovu sahranu, Plaštanica se potom polaže ispred oltara. Dan se provodi u tihovanju i molitvi. Zaustavljaju se svi poslovi u kući i polju. Najvažniji posao danas je bojenje jaja i to u crvenu boju, simbol prolivene krvi Hristove i novog života koji se rađa iz njegove svesne žrtve. Prvo crveno jaje naziva se čuvarkuća, čuva se na posebnom mestu da se ne razbije. Pripisuju mu se posebna svojstva, lekovitost, plodotvornost, zaštita od grada i zlih sila. Ko ne stigne danas, može da oboji jaja i sutra pre sunca. Danas se strogo posti, ko može ne jede ništa, drugi samo suvi hleb i vodu. Poste čak i oni koji to nisu činili tokom prethodnih dana velikog posta. Stariji ljudi kažu, ako na veliki petak pada kiša, neće biti šljiva, Ako je toplo i sunčano, očekuje se veliki rod voća.